Ćao ljudi. Ćao ljudi, kako ste, šta ima ko vas? Danas snimamo milicija, auto, igrica, Roblox, tako. Da. Ajde Danas idemo, idemo policiju. Mi smo policija, tako? Da. Idemo, djeci, idemo. Ajde, idemo u banku. Idemo da bacimo opove. Da. Ljudi, molim vas da dobijemo više pregleda, jer Da. užasno. Ljudi voli ovo, Igrice ko- ljudi voli ovaj igrice. Evo neku kradu. Tuđu vam. Čekaj, šoker. Idemo. Šta je ovo svetlo? Izađe bre napolje. Evo ga. Jeste bre. Aj dođi ja. Ja kad dam kod tebe, daj ti ide, staviš u zatvor. Aj, idemo bre. Čekaj. Beži bre. Ajde ali. Ajde idemo. Šta je ovaj? Ko je ovaj? Aha, dobro. Taj lopov Aha. ide u zatvor. Aj ti ćeš staviti u zatvor, može? Aha. Aj, mora da... Kako? Ti mora da uzmi taj struju, da pucaš od njega. Znaš? Okej. Aj. Popremi se. Pa sad će da ga uzme, čekaj. Neće. Daj! Aj, Čekaj. aj Aj, popremi se. Ne sad, nema veze, aj. Či ide sad. Dođi vam. Dođi. Gdje si? Ajde! Bravo, ajde, da staviš u zatvor. Ajde, dođi vam. Op. Pritisni E. Ide u zatvor. Ćao gospodine mladiću. Idemo Piše mi sad opet, gore tako? koliko imaš, piše gore koliko imaš poena. Poena 70. 65. Dobra igrica. Ha? Dobro igrica. Jel znaš da idemo? A? Jel znaš da idemo? Znam. U neku kravu. A idem. Nađi opove. Čuti se rada, čuti. A gdje idemo sada? Na lopov. Gdje? Kao lopov. Čekaj, okej. čekaj. Šta? Ubati ga. Pucaj. Dobre! Jaci. Eno, gotovo. Jaci. Gotovo. Nema veze. A šta sad? A čekamo hitnu pomoć. Pa nismo prijatelj, peder.
Gdje je vatra? Ha? U Ne vatra. za to, za oči, za lopova. Ako on krade, ja da bacim, on ne vidi ništa, sve belo vidi. Znaš? Kako smo ga uvatili? A. Ha? Evo. Idemo. Idemo. Nemoj. Neće dođe do... Taj hitno pomoć, neće dođe nikako. Pusti ga, Evo, ajde. nestao. Evo ga lopov, lopov. Nije. Stavi se, ajde. Jeste. Stavi se u kola. Idemo u taj lop. Vati ga. Gume su mu ukle. Ajde. Ne. Ajde brzo. Ne, ajde. Znao sam. Šta radiš? Čekaj. Čekaj da pozovem policiju. Beži be, jebem ti. Šta radiš? Ajde, bro, izađi. Izađi napolje. To je on. Jel se sjećaš? Nije. Nije on. Gdje? Iznošu igrice. Aha. Idemo, ajde. Katastrofa. A. Koliko imaš? A koliko imaš pojeno? Pulena 120. 115. Pogrešao sam ti posao. Ja, pogledaj koliko lopova. Izađe napolje. Nije. Unutra. Evo ga. Gdje je? Evo ga. Evo Nije on. Veruj mi. Nije, povjerao sam ja, nije on. Evo ga. Aj. Nije on, be, taj milicija hitno pomoć. Čumiš ovaj crveni. Nije taj milicija. A, to je hitna pomoć. Daj je stavi. Unutra su dve kriminale. Gdje je? Unutra su dve kriminale. Kriminalci? Evo ga. Jao! Ne! Izgubio sam. Pao sam. Izađi napolje. Izgubit ću. Ne, Vrata bre. sve smo umre.
Ja, koliko smo glupi. Da. Opasni kriminalci. Moje. Evo ga hitna pomoć, evo ga hitna pomoć. Ajde, hitno pomoć, treba ti 3 sata. Ajde, čekaj da pisam. Help, Tebe se spasi. help me, please, bro. Spasi ne! Kako policije. Haha. A ba šta radi ovaj hitna pomoć? Ne znam. Konačno. Ajde više. Evo su ovi cigani mali. Evo, ajde idemo. Ajde idemo. Šuti Marija, šuti. Čuti. Ma čuti, bre. Čuti. Ajde idemo. Evo ga, idemo ga. Epe, Šta? znaš koja je fora? Ko je? Mijel. Vidi ga. Be nije. Vidi ga.